Ovako izgleda i ovako zvuči Pobedina ili Obrenovićeva ulica ovih prednovogodišnjih dana. Ima nas svakojakih koji joj nalazimo manu, koji ne umemo da se ičemu obradujemo onako ljudski, već tražimo dlaku u jajetu kako bismo iznova kritikovali i pronalazili nečije greške. Obični ljudi su ipak najbolja mera stvari. Ako njima prija okićen grad, pa još muzika mladih obrazovanih muzičara, čiji nežni zvuci izlaze iz violine, što tu može da naruši par opakih reči i naopakih razmišljanja pojedinaca koji ni u čemu ne vide lepotu? Vidim, ostavili ste novac kod devojke. Zašto? Da. Vam se dopada ova muzika? Sviđa mi se i ambijent divan pravi. Osim toga, svirala je moju pesmu iz mladosti, Vesa me mučao i totalno me je razbila, stvarno. A lepo je. Jeste li vi za to da ti mladi ljudi koji sviraju, pevaju ovako, na neki način ukrase naše ulice? Apsolutno, jesam za to, kako da ne. Evo, čitava ulica dobija neki štimung, dobija raspoloženje i mislim da bi trebalo. Još mi nešto kažite, ovo ukrašavanje grada, evo ovaj paket iza nas, da li vam se dopada? Kažem, treba više od toga. Još treba više, kako da ne. Vidim neke stare ukrase niz onu ulicu, rekao, bogati stare ukrase. I ovo kad sam videla, dopalo mi se. I treba još više da bude ukrasa. Moramo malo da se radujemo, tako? Kako da ne, kako da nema. Odmah negde uđemo u neko raspoloženje tamo, prijatnije, bolje. Makar na trenutak. Na trenutak. Dopalo mi se kako divno svira devojčica, prelepo. A ovaj mlado dete koje stvarno, eto tako, treba mu novac, znate, za... Danas je tako teško vreme, studiraju deca, pa treba da zarade treba da se snađu, lepo je što se bore tako. A i nama lepo kad ih slušamo. Lepo, kako ne? Pa naravno da je lepo, prelepa muzika. Šta ćete lepše od violine? Ja obožavam violinu. A moja ćerka je posebno voli, ali nije svirala, želela, ali nije naučila. Još nešto da vas pitam, pošto smo već kod ovog paketića ovde, kako vam se on dopada i ovo ukrašavanje grada pred novogodišnje praznike? Pa, ovaj paketić je prelep, mnogo mi se sviđa, stvarno je lepo što su nešto novo, znate, ove godine nešto novo su nam ovako u grad malo promenili. Ličimo malo, što bi se reklo. Jeste, da malo bliži budemo Beogradu, znate. Oni imaju uvek lepe one neke ukrase te za novu godinu, uvek je grad ukrašen, prelepo. A kod nas je bilo uvek nekog malo skromno, sada je malo lepše. Sada mi se baš sviđa i ona tamo Jelkica, sviđa mi se i ona i ona... Ono dole kod Kalče, ona, kako je zovu, znate, ona... Valjda Zvezdano nebo. Zvezdano nebo, jeste, ja sam Zvezdano nebo, da. Da, prelepo je, ali ovaj paketić je prelep. Meni stvarno je lepo. Ja sam baš onako malo fascinirana ove godine, malo lepše je raspoloženje, znate, kad vidite tako nešto. Naravno da je raspoloženje lepše svih onih koji prošetaju večernjim satima ovuda, čak i po hladnom vremenu. Novogodišnji paket je pun pogodak. Mnogo razdragane dece koja protrčavaju, raduju, se slikaju, a slika ostaje kao uspomena, a uspomene su čoveku nešto najvrednije u životu. Manimo se s toga računanja koliko je grad dao para za kićenje i da li je mogao taj novac da upotrebi za nešto drugo. Pa evo, upotrebio ga je da kupi sreću za Nišlije. Malo li je?